Dragi naši ljudi, dobar vam dan, dobro veče, kad god da gledate. I od mene isto tako, dobro veče. Amira i ja smo tu. Ok, da odmah razjasnimo par stvari. Ovo je danas osmi dan, već kako se desilo ono što se desilo sa Cicijem. Biće pitanje, danas imamo pitanje i odgovore. Ova pitanja sam ja postavio, evo sad ću vam reći kad, ali nekog, na primjer, 31. Prvog ili 31. To se desilo sa Cicijem 2. prvog. Sigurno će biti pitanja kako smo. Da li je lijepo? Apsolutno nije. Da li je najljepši život kakav sam živio u životu, odnosno period života? Nije. Da li mi je teško? Apsolutno jeste, oboma i... Neizmjerno nam je teško, da li nas je pogodilo strašno, apsolutno jeste, a Mira to malo više pokazuje za razliku od mene, ne mogu više da plačem, nemam uopšte suza, a Mira plače ponekad, ali to je život, ljudi doživljavaju strašne sudbine, teške životne momente, za mene naravno moj izuzetno težak, meni najteži, ali ljudima djeca oboljevaju, ljudi gube mlade živote i slično. Ja zaista ne mogu da budem nezahvalan, jedino što mogu jeste da budem zahvalan i sretan, pa je Cici u našem životu proveo savršeni 15 godina. Imao je zaista život, ja bih rekao, predivan, i on sa nama i mi sa njim, i bilo bi zaista nezahvalno da ja bilo šta drugo kažem osim da sam iznimno sretan, pa je Cici oplemenio moj život i učinio me, kunem vam se, boljom osobom. Možda to nekome zvuči trivialno ili kako god, ali zaista jeste. Cici je iz mene izlačio samo i sve najbolje. I emociju, i ljubav, i radost, i osmijeh. Naravno nekada i ljutnju, i to je sastavni dio života, ali bilo bi nezahvalno da bilo što drugo kažem. Bogu hvala, pa je on i toliko živio, pa i toliko ukrasio naše živote. On je dostigao neki maksimum svog života i... Ako su tačne one da je jedna ljudska godina 7 životinjski, onda je Cici 100-godišnjak bio, i ja moram nastaviti dalje, moj život i naš život mora da teče, da li će biti jednako, neće, da li će biti lijepo kao što je bilo sa njim, neće, ali u životu se dešavaju nekakve druge radosti, nekakva druga zadovoljstva. Ja sam miran s te strane jer znam da smo radili sve što se moglo raditi zaista u vezi sa Cicijem, i kad sam se čuo s Almirom par dana nakon što se to dogodilo, Almir mi je rekao zaista mirza da je moja mačka bila, ja bi to isto uradio. Nije se moglo dalje, Ciciju jezik bio natekao, izlazio je izvan zuba, ispod je bilo krvi koja je samo čekala da bude pritisnuta i slično, i mi smo se sa Cicijem, a i on se napatio zaista jako u protekla 3 mjeseca, to ste vi svi mogli vidjeti, bilo je jasno, ali ja sam nekako to potiskivao i nisam dao da se o tome priča. Ali od sudbine i od onoga što Bog kaže se ne može pobjeći, tako i u ovom slučaju, i meni ostaje samo zahvalnost i uvijek radost, ali velika tuga kada se sjetim Cicija. I to je to. Nećemo u ovom videu, ja nisam ni pogledao iskreno da budem pitanja detaljno, ali evo, hajmo svi da se sjećamo nekakvih lijepih trenutaka, i hvala vam puno na bezbroj komentara, zaista, evo vidjeli ste hiljadu i više od 1000 komentara na Facebooku, na ovom YouTubeu. Ja sam dobio hiljade poruka na Instagramu. Hvala vam od srca. Znači, i hvala vam što ste i vi voljeli Cicija, bez da ste ga mnogi od vas i upoznali,
ali i dan danas dobivam poruke kako vas je Cici osvojio, kako ste bili zaljubljeni u njega i da pitate nas kako smo. Hvala vam puno. Svaka vaša poruka i svaka vaša riječ nama znači jako puno i hvala vam, zaista nije nekakva floskula, hvala vam od srca. Eto, ja sam iz mitingovo. Amira, kakva je situacija kod tebe? Ti si izmitingao, ispričao sve svoje, a ja ovako sad ovim putem želim svima da se zahvalim. Ja sam dobila nebrojeno, nebrojeno poruka. Čak je bilo i poziva, ali vjerujte da u tom momentu nisam se mogla nikom javljati na telefon, nek mi svak oprosti, eto, stvarno je bilo teško. Vjerujte da meni sad suza krene. Bili smo jako puno vezani za Cicija i on za nas. Ali eto, život mora ići dalje. Imamo novu, pa malo se s novom tješimo. Da. Ali da je teško, teško je. Da boli, boli. Neko, ja sam rekla, baš kažem i ovako svojim prijateljima, neko se možda na to i nasmije, kaže, joj, pa oni stvarno nisu normalni, pa životinja je to, pa... Ali to, taj osjećaj i ta ljubav, Cici samo što nije pričao. A Eto, šta je čini bio mi plan? se da je u tom momentu kad smo odlučili da ga uspavamo, da je imao snage da nam kaže skratite mi muke, mislim da bi radio isto ovako kao i mi. Cici je, I ovako da nisam. želim ovim putem da se zahvalim Almiru, stvarno Almir je uradio nadljudske napore i ispašavao ga je i hranio ga, infuziju mu davao i lijekove, terapiju i sve. Stvarno je čovjek predivan, nemam riječi, svakom bi preporučila da svoje Iz ljubimce te vodi kod neke njega. teške priče se rodilo jedno divno prijateljstvo, sad već mogu reći, sa Yes. Almirom, tako da u svakom zlu i nešto dobro. Jako je bilo emotivno proteklih 7 dana, posebno prva 2-3 dana, doslovno je to bio roller coaster emocija. Ovako, pa ovako, pa ovako, pa ovako. Još ljudi svi znaju kako sam ja muke preživljavala i traume dok je Mirza bio u Dubaju, šta sam se, koliko sam se žrtvovala i svaki dan po njega u Lukavac i vodila ga kod Almira i čak Almira angažovala da dođe po njega da ga vodi. Mislim, stvarno činili smo Također nadljudske napore, se želim ali zahvaliti i našim prijateljima koji su uvijek bili tu, posebno i prije svega Emini, koja je zaista tu Amiru vodila stalno kad ja nisam bio tu, Janeti, Tamari, i hvala vam puno pa ste bili tu. Šta vam pođoh reći? Da, to je bio je zaista roller coaster. Prethodnih 7 dana, to su bili jedni od zaista tužnih dana u mom životu. Cici je meni bio jako bitan i dalje je, i evo i dan danas kog god bilo šta kaže ružno, uopšte me ne interesuje. Ja znam svoje emocije, ta osoba neka je na čast, uopšte me taj dio ne interesuje. Cici je meni umro na rukama, nažalost, i on se ušuškao kod mene kada se to moralo desiti. Zaista jedan težak moment, ali izuzetno emotivan. Eto, nećemo više o tome. Za ovaj puta sjećat ćemo se Ticija uvijek i kroz videe i kroz sve, apsolutno da. Vjerujte ljudi da ja svaki dan pogledam po jednu njegovu sliku i sjetim se i oplačem. Hajmo sad dalje. Hajmo dalje. Hvala vam još jednom, ljudi moji dragi. Dobio sam dosta pitanja, pa hajde odgovorimo neka od njih. Kaže, koje parfeme često nosite? Moja dva parfema, možemo dodati, Mira, su tu, i taj i onaj tamo. I ja sam zaljubljen u svoje parfeme, kunem vam se, posebno u jedan od njih koji je savršenstvo i nešto što zauvijek, ja mislim da će ostati nekakav moj parfem. Otkrio mi ga je prijatelj. U pitanju je, evo, zapravo ovako mogu oba staviti, Louis Vuitton su parfemi.
Ovo je Ombre Nomad, a ovo je Cactus Garden. Ovaj je ljetni, ovaj je više onako zimski, malo ozbiljniji. Savršenstvo, vrijede svake marke. Amiri nominjeni? Ma ja što mi ko dad neba, hajde. Nije. Light Blue najviše i sad sam od svoje drage Emine kad su bili u Španiji pitala je Mirzu koji ja miris volim i Mirza joj je rekao i otišla je i lutka moja, ja to moram pokazati. Kod nas ljudi imamo iza, moja posteljina. Evo dok Amira pokaže, ljudi moji, ispraznila se baterija tako da evo nastavljamo opet. Hoćeš reći šta si počela? Možeš, molim te to. Vidite. Evo vidite koji je moj omiljeni. Ne, nisi tako daleko. Blizu je, ali evako. Ne znam što ga nisi otvorila. Neću, što ću ga otvarati, imam još jedan onaj... Dobro, onaj... Onaj ja. Glupost. Aj, dobro. Dobro. Da li... Eto, vidjeli ste koje mirise trošim. Kaže, a kad nemam nikakvog, onda se pritandarim ovdje kod Mirze. Aha, krade moj. I znate šta, sakrio, jesi bez zavrzan. Sakrio ja ljudi, sakrio. Sakrio ljudi, zato što ona pije parfim, ona ne zna lijepo staviti. Ona stavi 15.000 puta. Nije, ne, ja stavim samo laga. Tu i tu i nekada malo pojačavam. Ja, pa ti trošiš, on je skupi. Nemoj to prvo da pričaš. Hoću. Hajde, što mi nisi, Jessica sakrio. Nećeš ga dobiti. Jesi bez zabrana. Da li kad se osjećaš loše, bude ti zaista nekad problem reći uistinu kako si kad te neko pita? Amira, ja smo tu dvije različite priče. Svojim prijateljima, mojim prijateljima mi nikad nije neugodno to reći, ali ne želim da trujem ljude koji mene površno znaju ili znaju da čao, čao, zdravo. Ne želim to. Amira, na primjer, svako me priča kako se osjeća, mene to užasno nervira. Prvi ja ne volim da slušam... Ja ću lijepo je sve podijelu s narodom. Ja se ježim na to. Prvo ja ne volim da slušam ljudi tuđe kuknjave, jer mi je muka od mojih, da vam budem najiskreniji. Ja, aj pa ne kukam ni ja nikom, šta kukam, kome kukaš? Kome? Ljudi sredi na ulici nekoga koga ne zna, dobro? Pa šta ako kažem? Ona vam neće reći... Pa šta? Ona vam ljudi kad je pitate kako si... Joj, ne pitam. Pa šta ću kad ne pitam? Evo, danas me boli lakat. Evo, vidi, crveno mi ovdje. Vidim ja danas nešto ovako na stolu stavila ruku ima. Ili ima crveno? Samo kažeš, dobro sam. Ko će se objašnjavati, Amira? Ne mogu ja reći da se... Ja mrzim da se objašnjavam, to meni ne mogu. Dobro, hajde, ti imaš svoje, ja imam svoje, nemoj se petljati u moje. A ne petljam se u tvoje. Hajde. Nakon koliko dana ste uradili test i bili negativni? Joj, Boga mi, ja sam, ljudi, Mirza je u četvrtak saznao da je pozitivan, a kad si bio tamo ponedeljak, si bio negativan? Negdje sam, na primjer, u utorak bio negativan već. A šta hoćeš? Četvrtak, petak, subota, nedjelja, ponedeljak, utorak, šest dana. Ja mislim da svakome traje 7 dana. Ja sam osmi dan bila. Ja mislim da svakome u prosjeku traje... Ja sam u nedjelju, u subotu bila pozitivna, a kad sam, gdje si ono išao... U subotu si opet bila onda... Išao si negdje na put, jel da? U subotu si opet bila. Znači ja sam 8 dana bila pozitivna. Vidite vi nje ljudi. Subota, nedelja, ponedeljak, utorak, srijeda... Od subote do subote koliko je dana? 8. Eto koji je to hipohondar. Broj subotu. Ona hoće sebi. Ona hoće. Broj subotu. Ona ljudi sebi hoće da navali više. Da kažeš, joj, jesi jadna, bila se sam zna. Nije, ja sam... Pa šta brojiš subotu? Čekaj. Ona brojiš subotu koja si bila negativna. Ja sam ljudi u petak uradila test, a ja opet pozitivno. A, reko, šta je ovo, će li ovo ikad proći? Ne, koliko je Jana subote? Ajde, ba, šta te briga? Koliko je? Eto, računaj ti. Oj, Bože, eto vidite ljudi. Računaj ti. S kakim ja imam ljudima posla? Pa šta onda radiš sa mnom i snimaš? Ako imaš sad svakim... Hajde, šuti, molim. Hajde, šuti ti. Kako je Amira preživjela koronu? Pa, da vam kažem, pa nije bilo tako strašno, ja sam u petak osjetila neku promjenu. Vidim da sam iznemogla malaksalost i onda sam došla kući i kad sam izmjerila 38,5 sam imala temperaturu. To sam znači, ali sam bila negativna, ali sam imala temperaturu. To je petak bio. U subotu ujutru me Mirza testirao i bila sam pozitivna.
I u ponedeljak sam otišla, uradila PCR test koji je potvrdio da sam pozitivna. Onako, bolilo me tijelo, nemoć, posle toga nisam više imala temperature, grlo me bolilo, ždrijelo me bolilo, malo sam kašljala, nisam puno ni kašljala. Mirza je više kašljao nego ja. Da li smo pili neke prirodne sokove? Nismo nešto strašno, pili smo samo naranđu. Pili smo vitamina, oni B kompleks i ono. Prirodne sokove nismo, pili smo samo prirodnu naranđu. Dobro. Kaže, vjerujete li u horoskop i koji ste znak? Vjerujem, ne vjerujem u horoskop. A šta sam, koji znak u horoskopu? Bik. Ali ne vjerujem u horoskop. Pa, ja sam imao par puta... Šta? Istinu ti rekao, ja? Ne. Razgovore sa... ovim... Astrologom. I... Ima tu zaista nekakvih momenata koji su tačni. Ma kakvi momenata? Sve su to mačije. Kaže, ove godine, tri horoskopska znaka će se oparit. A koja? Uđem ja tamo da pročitam bik i lav. Rekao ja i Mirza ćemo se oparit. Kako ću se ja, pa nisam ja lav. Nije lav, nego rak. Kako, šta si ti, ne znam ni šta si. Joj, rekao ja, mislim ću se sve oparit. Ma bježi ba. Pa koje je to godine bilo? Ma sad! Pa draga, ova godina je duga. Ma bježi ba. Samo ti polako. Ne vjerujem ja u to. Ja, donekle vjerujem. Stvarno vjeruješ? Da. Ma bježi ba. Da li bi ikada uradio tatuažu? Sa ovom pameću ne bi. Nikad u životu. A šta ako ti Dina i ja kažemo, hajde nas tetovire? Ne bi ni to. Izvini, neću. Evo, mogu ugravirat na ovom lančiću što mi je Mirza kupio. S jedne strane Dino, s druge strane Mirza. I ništa. A da se tetoviram, Bože sačuvaj. Meni je to odvratno. Ja to ne volim. Ko je od vas dvoje više control freak? Šta je control freak? Pa moraš imati sve pod kontrolom i sve da ti bude... Ja sam ta. Nisi, draga, ja sam ta. Šta ti imaš pod kontrolom? Pa sve mora bit posloženo. Ne u smislu odjeće, nego ono, u smislu, ako smo rekli u dva, moramo biti u dva. I ja sam odgovorna što se toga tiče. Pa ne, nije to, hajde, mogu ti ja sad objašnjati. Hajde, bitno, hajde. Mora imat sve pod svojim kontrolom, uglavnom. Ma ne. Ja sam control freak, zaista. Mislim veće da miri. Ma ti si u svemu veći od mene. Pa nije to ništa... A u napraviti neredu si najveći. Pa nije to ništa pozitivno, mora biti control freak, jesi ti normalno. Ako postoji na svijetu neko ko može napraviti veći nered, to je Mirsa. A koje je sljedeće putovanje? Pa ljudi, ja vam idem već sutra u Egipat. Egipatska ambasada me pozvala zajedno sa nekim mojim kolegama i sa novinarima, par novinara da idemo u Egipat i da predstavimo vama Egipat na najbolji mogući način, nadam se. Snimat ću za YouTube, ne znam kakav će biti net, kažu svi da nije baš nešto wow net tamo, ali evo, ako bude dobar net, ja ću vam to uploadovati, ukoliko ne, sorry, idemo. Ako Bog da. A ako nekad se vratiš? Pa kad se vratim, da. Idemo preko Istanbula, pa imamo nekakvu čudnu konekciju, pa ću ja ostati, ne ostati, nego svi ćemo ostati 12 sati u Istanbulu, pa ću ja izaći da se vidim sa prijateljima. A u povratku planiram da noćim dvije noći u Istanbulu. Šta vam pođoh reći? Idemo u Hurgadu, idemo u Luxor, idemo u Sharm el-Sheikh i... Ja mislim da ćemo moći skopnuti do Kajra, ali o tom potom. Treba li viza za Kajra? Molim? Treba li vam viza tamo? Zašto? Za Egipat. Treba. Pa je li ti gotova viza? Pa naravno da jeste, Samira. Kad planiraš sa Mirom ići kod Dine u Austriju? Nećemo sad ići, Dina se sprema da dođe nama. Ako Bog da, u martu ili u aprilu, a... Kad Dino se vrati, ako Bog da nazad u Austriju, onda ću ja tamo negdje na jesen. Ali ićemo zajedno, ja i Mirza, hoće Mirza malo i do Slovenije i malo ćemo otići do Austrije, eto. Kaže, je li tvoj brat ikada razmišlja povratku u Bosnu, pa sad... Ma kakvom povratku u Bosnu, pa nije lud. Da. Jedno sam ga natjerala da ode,
Nisam ga natjerala, ne mogu ja njemu... Nego motivirala. Jes, motivirala sam ga da ode. Šta je imao ovdje? Ništa. Da. Dino sad, hvala Bogu, on i Sabina lijepo im Dino radi, ima fin posao. Može, ako hoće, kaže, ako hoću mogu svaki drugi, treći dan mijenjati drugu firmu. Ali evo, sad se je zadržao, radi, ima fin posao, vozi brzo u poštu. Dobro. Da li bi se odselili van Bosne? Ja bi. Za sada ne, ukoliko nekad se desi promjena, a zašto da ne? Treba uvijek biti otvoren. Da li ste za kamera kao pred kamerama? Isti. Ako nismo još i luđi. Ja zaista mislim da smo isti. Upoznao sam... Ja zaista mislim, šta? Ne, nemoj mi to dirat. Ja zaista mislim da jesmo, ne mogu, ja sam nisam toliko objektiv. Ne možemo mi pričati o nisam tome, zaista... ali ljudi koji mene znaju i u privatnom životu i koji ovako ne, koji gledaju na YouTube-u kaže apsolutno isti. I ja zaista mislim da smo isti, doslovno isti. Ne radim ništa suprotno u stvarnosti. Evo. Kad ćete u Sloveniji, budem kad budete dolazili, volio bih vas upoznati. Hvala puno. Nadam se uskoro. Ja Sloveniju nikako da obiđem, a toliko želim i toliko je, ja mislim, lijepa da... Eto, kad budemo išli u Austriju, ako Bog da, eto nas i u Sloveniji. Pitaju šta Mira radi u slobodno vrijeme? Ništa. Eto, ljudi, ona mene... Prodajem zjala. Istina, doslovno istina. Ona mene toliko nervira, ljudi, dragi. Ja njoj stalno kažem, evo, Mira ide na jogu. Hajde, Mira, dopišem. Hajde to piše na jogu, toliko će ti prijati psihički i fizički. Njoj treba aktivnost na neka... Na jogi treba sjedit. A ne, ja... Ne, draga, mogu... nemaš ti pojma. Otiđi jednom pa provjeri da li to dobro i da li ti odgovara. Ja sam sad rekao Emini. Ja Emina, znam da to Egipu, meni ne odgovara. Ma... Eto te sad ko pojedini ljudi koji zajedno znamo. Ko mazga. Znači, otiđi... Češ ti materi govoru da je ko jesi. Mazga. Otiđi i provjeri da li ti odgovara. Ja ne volim nigdje ići, ja najviše volim sjediti u kući. Ali ljudi, onda kad sjedi u kući... Aj, samo u kući. Pa eto šta ću. On, ljudi, onda mene zaista izluđuje. Možda. Zaista me izluđuje. Ja kažem, šta otiđi... Šta me brinu? Njoj je glavna stvar da ima društvo koje je nevezano za bilo šta. Da ima neku aktivnost koja će nju zabaviti i koja će biti... Radost da ide. Ja bih toliko volio da bi ja platio da ona ima takvu neku aktivnost i da ima neku obavezu izvan posla. Ona ljudi samo dođe kući i sjedi sa Noom, pa ona misli Noa sad pretužna, pa ne, dobro, tužna je, hajde pa šta, ne možeš ti sad žrtvovati svoj život zbog Noje. Pa gdje ću ići bolno, ovdje prodavac jale po ulici. Eto vidi. Gdje ću ići? Otići na primjer na jogu, evo. Pa eto ja to ne volim. Što da ja vojela idem? Ili ne vojela, nemoj da pričaš unaprijed, nisi probala. Otićeš sa Eminom i pravit ćeš šta ti kažem. Eto. Ljudi, nema drugog naša nego nju negdje samo gurnut, pa hajde kad se svidi. Ona je išla par puta na trening, bilo je lijepo. Znači, sad trebaš probat i reći. Dok... Če mi je bilo? Je kući ukočena. Pa ukočena, draga, dva puta. Četvrti put već nećeš biti ukočena. Hajde, kažem, trči! Pa ne mogu da trči! Mogla ti bila si super. Šta sam super bila super? Ljudi, ona je puna snage i samo treba da je dobro kanališe. Onda će tebe Mina, ne brini se ništa, uživat ćeš... Nećeš Mina, jel me? Mina, dok sam ja u Egiptu, odećeš Amiru. Hoćeš? Ne ti napora. Hoćeš? Krenčeš, pa molim vas, pišite ti... joj. Ej, što ne ide Mina? Čekaj, ne ideš ti tamo gdje ja ti kažem. A gdje je to? Hajde reći. Ja mu kažem, hajde sa mnom tamo, kaj, ne mogu idu. Gdje? Pa i ovako... Pa ne želim sa žen... Bože... Kakim ženturačama, ne idem ja sa ženturačama. Ne želim da buvlja, nije mi to interesantno. Pa interesantno je ljudima. Ma ne vidim da to zasnimaju. Pa šta, svašta na buvljaku na... Otićeš ti lutko na jogu da ti vidiš kako je to. A koji je Amiri najdraži grad u BiH? Sarajevo. Dobro. A znate šta? Ne odim jednom u 3 godine u Sarajevo. Pošto? I dosta. Pa šta, pa eto, ja bih volila da odim češće. Na Trebević me nije vodio na onu žičaru, nikad. I ti bi to, pa nisam nija otišao, nikad, a 500 milijuna puta sam... Što lažeš da nisi, jesi gore? Na žičaru? Ja nisam bilo. Jesi, što lažeš, išao si gore s Jasnom i jeo. Išli sa autom. Pa šta me briga, išao si. Jadna, to nema veze. Na Jahorinu, ja ne znam gdje je Jahorina.
Nevažnica! Pojma nemam! Pa šta ćeš? Ali ljudi, ja šta? Kad šta, šta ćeš? Slušajte, ja kad... Vlašić! Nikad! Pa ideš, draga, po Istanbulu! Pa ne, nekad mi je čin da odem i na Vlašić, i na Jahorinu, i na Bjelašnicu. Evo, odjet ću te na planinu. Da vidim i ja to dželjalo. Ma kao šta ćeš? Pa sa Igman. Neću ja sad da idem kad nema snijega. Ima jedan super hotel na Igman, hoćeš? Pa šta ću sad da idem? Kad? Kad bude snijeg otišao? Što da, evo nekad u zimi. Ne, ma gotovo, zima prozumjela. Ma kako iba, ma nije, bit će još snijega. Eto, odvešu te na planinu, ali ovaj... nisam se nija provozao sa žičarom, tako da... Pa provozat ćeš me i sa žičarom. Ja kažem, hajmo kod Želje na ćevape. O, ne mogu ja ćevapa, on hoće da ide nešto... Evo, sad će mojim prijateljima, ljudi, u Sarajevo biti gotov stan koji će se iznemljivati, koji će biti... Pa šta, da nam ultra stan, moderan, ja. Pa ćemo mi kod njih u stan, ja ću vam pokazati stan i odvesti Miru Sarajevo. Eto, ti prijatelji gledaju ovaj video pa da znaju. Dobro. Jesi li zaljubljen? Ne. Kada ste došli? Dobro. Preporuka Mir za neke vitamine za ove zimske dane. Sve i samo što koristim je... Solgar, istina, koristili smo i Ortomol nešto za vrijeme korone, ali moram priznati da mi je Ortomol skup dosta. Ono stvarno je... 4 marke, ona jedna kesica. Nije kesica, nego... Ja, kesica. Stvarno ja. Je skupo. Pili smo ga, boga mi, kad smo imali koronu, pa, samo svaki dan. Pili. Ali ja. Imam vam preporuku, gdje daj mi ovo tu? Probiotik. Ljudi, jedan probiotik vam imam preporuku, toliko je dobar. Znači, evo sam, nosim ga u Istanbul, Bože u Istanbulu, u Egipat. On se, ljudi, istopi u jednoj sekundi, ovaj probiotik, Fellerov. Pa što meni to nisi davao, samo on pio? Davao sam ti kad si, joj, vidite. Šta si mi davao jednom, pila jednom popila i gotovo. Dobro, tako da Solgar bilo što. Koliko Noa ima godina? Noa ima 8 godina. Mirza priča o mršavljenju, draga Iva, teška je priča trenutna. Teretana pomaže ili ishrana više ishrana. Ali bitna je teretana. Pita nas ne i da kačete u Alanju. Ako Bog da uskoro, dogovaramo da idemo opet kod Neide, tako da, eto, i to ćete gledati, ja se nadam, brzo. Ja, bili smo kod Neide, bilo nam je stvarno lijepo. Lijepo su nas ugostili. Da. Super nam bilo. Eto, ljudi dragi, to je to od nas za ovaj put. Izvinjavam se što nije bilo snimaka prethodnih. Nismo bili stvarno raspoloženi. Nije. Još uvijek. Ja to hinjam, Mir za to malo drugčije, da li što je muško, da li... Ne, nego zato što uključim mozak u emocije također. Mira prije svega stavlja emocije u svemu životu, tako da... To je problem. Meni je stvarno bilo teško i sad će mi biti još teže kad Mir zaode, ali šta ću, život se mora nastaviti, ide život dalje. Ali vjerujte da sam u subotu Mirza je bio kod prijatelja, ja sam ostala ovdje gledala... Kako sam prijatelja bio? Znaš ti kod koga si bio. Uh-huh. Ja sam gledala Zvijezde Granda i u jednom momentu sam... Nisam bio kod prijatelja, bio sam napoj, tretan. Negdje si bio, ne znam. I u jednom momentu... Cici je imao običaj da stoji ovako na jednom pragu i ja se ovako okrinim. Ja sam, ljudi, se isplakala. Ma ljudi, dragi, meni se milion puta u danu desi takve situacije. Zamislila sam ga stoji onda. Ma meni se, ljudi, milion puta u danu desi takve situacije. Cici je u mojoj sobi imao hranicu. Ja samo razmišljam, sad bi on spavao ovdje, sad bi on bio tu, sad bi došao na prozor kod mene, pa bi došao kod mene. Mislim, milijardu puta, apsolutno, i zaista svakog... Znate šta, neko, pa većina vas je rekla, kad se to desilo, nabavite drugu macu. Ne može Cicijevo mjesto niko zauzeti više. A ne bi više, vjerujte, obaveza je to velika i kad se gdje ide... Nekada, kad se Noj desi isto tako nešto, onda možemo razmišljati da mi nešto nevojimo, ali do tada Noj je sasvim dovoljno, ima ono puno energije da nas... drži. Sinoć je Mirza s njom tako lijepo mazi, ona se pustila, ona je velika mazilica, voli se mazit. No! Bilo bi nam teško da nije Noe, vjerovatno bi nam bilo još teže, ali...
To je sve život, ljudi moji dragi. Hvala vam puno, ljubimo vas i čujemo se ili iz Egipta ili kad se ja vratim iz Egipta. I toliko od nas. Hvala vam puno i ljubimo vas sve. Hvala i od mene. Zahvaljujem se svima koji su mi slali poruke. Izvinite, nisam mogla svima odgovoriti. Ja sam svima odgovorio, svima sam poslao barem srce. A dobila sam, ljudi, kunem vam se preko 1000 poruka na Instagramu. Dobila sam i ja nebrojeno poruka i poziva. Čak su me ljudi zvali, ali nisam se mogla nikom javiti. Eto, ljubim vas. Svima. Kakva mi je frizura, je li dobro? Odlično, hajde. Čujemo se uskoro. Ćao.